Boranija zapečena sa piletinom u rerni izgleda ovako. Čak i ako ne volite boraniju, ovako ćete je sigurno obožavati zato što je sa prezlama i sa lepim sosom zapečena u rerni. Ovo je kad je polutopla, odnosno poluhladna, pa je onako malo kompaktnije, može lepo da se seče. Za goste recimo odlično ovako da se servira, a za nas kada smo sami, onda je jedemo onako vruću kada se tek izvadi iz rerne pa se još raspada i dodamo malo kačkavalja ili kiselo mleka kao što je ovaj, prste da poližeš. Prvo ću da vam pokažem kako da očistimo boraniju, odnosno potrebno je da je operamo, pošto ovo nije zamrznuta, nego sam dobila od jedne divne ženice na pijaci ovu žutu svežu boraniju, koja me baš podsjeća na detinjstvo, jer je moja baka imala u dvorištu i boraniju i grašak. Ja sam mnogo voljela time da se igram i da joj pomažem kada je sekla. Dakle, dobro je prvo operemo pod hladnom vodom, zatim ove vrhove ovdje, dakle krajeve, cvaknemo, odnosno odsečemo. Ja se sećam da je to moja baka radila nožem, ali mislim da je jednostavnije u današnje vrijeme da to radimo makazama. Pošto je dugačka, ja ću da je isečem na parčiće koji meni odgovaraju. Vi možete veće ili manje, možete da je ostavite ovako celu. Ja ovdje imam nešto više od pola kilograma boranije i jako je važno da je stavite baš u vrelu vodu i da nastavite da kuvate. Mislim da će ovo biti dovoljno. Dakle, vraćam na šporet i ona nastavlja da se kuva od 5 do 15 minuta. Zaista zavisi od boranije koliko je dugo potrebno da se kuva. Uzet ću meso. Imam piletinu. Možete da uzmete ako hoćete i ćuretinu. Samo ću uzeti ovu dasku. Evo je. Deca inače ne vole boraniju. Ja je volim osrednje, ali kada se napravi na ovaj način, ovako je moj tata radio, onda potpuno čak i ne osjetite da je to boranija. Jedete kao neku musaku ili tako nešto. Imam oko 400-500 grama ove piletine, pilećeg belog mesa. Možete i ćurećeg belog mesa. Pored ove piletine koja mi na kraju ide tek da se prži, prethodno ću uzeti šargarepicu, luk i beli luk. I to ću staviti da se prvo proprži na malo ulja, a šargarepu rendam. Možete da je seckate na sitne kockice, na kolutove. Ja ću da izrendam 1, 2, 3, koliko imate u suštini. Ja ću napisati neki okvirni recept ispod videa. Ali skoro nikada ga ne radim po receptu, već u odnosu na to koliko čega imam i otprilike stavim i u svakom slučaju bude dobro. Ovdje imam šargarepu. Evo je. A sada ću iseći i luk. Na kockice. Luk ću staviti zajedno sa šargarepom. Trebalo bi prvo luk da se malo proprži, pa onda šargarepa, ali ja sam shvatila u brzini kada nemam vremena puno, da i kada stavim sve to zajedno odjednom da se malo prži na ulju, bude isto na kraju. Čen belog luka. To. Isto iseckajte sitno. I dodajte u sve ovo. Sada već plačem. Ne plačem od tuge, ni od sreće u ovom trenutku. Plačem od luka, ali mogu da smislim da je iz nekog posebnog razloga. Obrisat ću suze svoje i krenuti dalje. Srećom nisam puno šminke stavila. Idemo dalje. Kad smo sve ovo sada iseckali, jedno po jedno ide da se prži. Ne mora dugo jer to je onako sve zajedno na kraju ide u rernu. Tako da, otprilike. Stavljam na malo maslinovog ulja da se sve ovo proprži. Kad je omekšalo ovako i šargarepa i luk, dodajem piletinu koju sam iseckala na kockice. I nastavljamo da pržimo dok ne dobiju neku bojicu, dok ne budu sa svih strana onako malo zapečene ove kockice. Skuvanu boraniju procedite, možete ako vam je lakše u sudoperi,
Ja ću evo ovdje da bi se bolje vidjelo. Dakle, procedimo je od vode i sada da ne bih 100 sudova prljala, ja ću da stavljam direktno u tepsiju koji će onako da se peče u rerni. Evo ga, jer pokušavamo da uštedimo vrijeme gdje god možemo. Ovdje je boranija, a sada donosim i meso i prebacujem, pa mogu direktno ovako. Jednostavnije je sve meso. Ups. Evo ga. To. Napunila sam, možda sam mogla i veću šerpu. Nema veze, bit će ovako sasvim dobro. Sada pravim preliv od, taman će se ovo malo prohladiti dok ga pravim, grčkog jogurta, odnosno onog malo gušćeg jogurta. Kod nas to može da bude i kiselo mleko, zato što je otprilike gustina ista. Ovdje sam stavila oko 400 ml grčkog jogurta, odnosno kiselog mleka. Zatim dodajem jaje ili 2. Ova su mi malo manja. Pa mislim da će, sad ću da vidim, procenit ću. 1 jaje. Dodat ću 2. Mala su jaja za svaki slučaj. Tako. Sve ću da izmešam zajedno. Evo ga. E sada, ukoliko nemate grčki jogurt ili vam više volite da stavite onaj tečni, možete i njega, samo ćete posle dodati malo više prezle. I to je to. Ako vam je ostalo malo tečnosti, evo ovdje dole u posudi, ne znam da li ima, ne brinite zato što će sve ovo da povuče i da upije i da se stegne. Unutra dodajem, sada ću malo da začinim, so. Malo tu, malo ću da dodam, evo i ovdje. Tako da imam bolju predstavu gdje sam šta stavila. Ja stavljam kurkumu. Nekada se zaista kurkuma nije stavljala, niti je bilo u našim krajevima, ali ja je volim zato što je zdrava i uvijek je malo stavim. Stavit ću malo prezli samo unutra, kašiku 2. Evo. A ostatak ću samo onako posuti odozgo da bi se stvorila neka korica. Zatim ću preliti boraniju, prelit ću meso, sve ovo što smo napravili. Evo ga. I promešati. Možete da dodate od začina, ako volite. Biber, možete da dodate mirođiju. Sve što negdje smatrate da će vam ovu boraniju učiniti boljom i začine na koje ste navikli, slobodno dodajte, neće smetati. Ja bih možda malo suvog začina. On mi ide uz boraniju uvek. Evo, i sada na dnu pokazat ću, evo, ovdje može da se vidi kako ovdje vodica, međutim ne brinite, sve će to da se stegne u pečenju u rerni. I posljednji korak, pospemo odozgo prezlama da bi se stvorila korica. Evo ga. Može ko želi da stavi i neki kačkavalj, ali moj predlog je da ako stavljate rendani kačkavalj, onda to neka bude na kraju. Izvadite iz rerne, 5 minuta pred kraj, narendate kačkavalj i vratite da se zapeče još 5 minuta. Ja ne stavljam. Ukoliko imate poklopac, vi poklopite. Ako nemate, možete da stavite foliju. U svakom slučaju, ovo sada ide da se peče. Pred kraj ćemo da otklopimo malo da bi se više zapeklo, da ne bude kuvana, nego da bude pečena boranija, odnosno zapečena. Stavljamo u rernu na 200 stepeni do 30 minuta, 20 do 30 minuta. I gotovo. Samo sam 10 minuta držala ovo poklopljeno jer sam procijenila da je bilo suviše vode koju je pustila boranija i meso, tako da sam vrlo brzo otklopila i ostavila ostalih 20 minuta da se peče bez poklopca kako bi se sve steglo, kako bi višak vode ispario. Pogledajte ovo. Još je vruće. E sada,
Postoji dve varijante. Jedna je sa kiselim mlekom, to je onako neka standardna starinska, ali moja deca vole više da pospem sir koji je izrendani, da li neki kačkavalj ili koji već imate, i onda malo isečete i promešate, pa će ovaj sir lepo da se istopi dok je ovo još vruće. Pogledajte kako je to otopljeno i divno. I stvarno je dobra varijanta. Dam mu neki moderniji šmek. Druga varijanta je, ona starinska više, da stavimo isto tako u tanjir. Sad ovo može i kada je vruće i kada je hladno. I onda preko ide kiselo mleko koje sam izvadila iz frižidera pa je hladno. I onda ovo hladno na zapečenu boraniju koja je vruća ide savršeno i ne morate dugo da čekate da probate, već može odmah. Ovo podsjeća na detinjstvo. Još ako imate domaće kiselo mlijeko, ako živite negdje na selu pa svoje, blago vama. Stvarno je dobar recept. Ukusan je za decu ako ga ne vole, mislim ako ne vole boraniju, sasvim sam sigurna da će na ovaj način da je zavole. Jer ako je najukusnije, onda je prošlo je nekih pola sata, taman dok sam otišla po dete u vrtić i vratila se, pa sam htjela da vam pokažem, sad sam upravo izvadila posljednje parče, pošto su međuvremenu moj stariji sin i muž već jeli. Evo šta je ostalo, a od one vode i malo što je bilo dok je sve bilo vruće, sada je upilo, tako da je ovo parče što je ostalo, evo ovdje možete da vidite i dalje sočno, ukusno, a nigdje ništa ne curi. To je sada polutoplo, u stvari nije više onako vruće kao što je bilo i kada je skroz hladno izgleda isto ovako i podjednako je ukusno. Tako da možete da jedete i kada je vruće i kada je hladno i kada je ovako toplo.